Evo, sad sa drugarima sam tu i... Zdravite. Zdravo, pozdravljamo Haletov kanal. Da. To nam je jedan od omiljenih YouTube kanala. Obožavamo Haleta. Hale je najbolje, brate. Tako je. Znači... Niko i niste subscribe-ovali Haletu, ajmo svi jedan subscribe. Like. A, ako nećete, onda idite iz Beograda, nagredite uopšte. Napustite, nebitno ste totalno, ako nećete subscribe-ite, nebitno vam je postojanje. Znači, nestanite sa planete Zemlje. Tako je. Tako je. Eto, Hale, bilo je lepo, videti te. Da. Vidjet ćemo se mi opet, sigurno. Hvala vama što ste tu i što me podržavate. I, uvek, Hale. I ono, neke sile uz vas i... To, Hale. Jedi uvek za pobede, mračne sile. Da, Kale, vrate moj. Ua, imperator, živeli Jedi, mrdele. To je Kale, vrate moj. To je to. Vidimo se, Kale. Vidimo se.